Zdravo, ja sam Andrija Đekić, imam 11 godina i završio sam 4. razred niže muzičke škole Stanislav Binički u klasi Ane Milošić Bugarinović. Klavir sviram od svoje 6. godine. U mojoj porodici svi vole muziku, ali se niko sve mene ne bavi muzikom. Moja mama je iz zabave sama učila da svira klavir, a tata gitaru, ali ja već davno sviram bolje njih. Klasiku volim od rođenja, mama kaže i pre rođenja. Kaže da smo zajedno uživali u klasici i pre nego što sam se rodio. Ja sada volim moderne zvuke, ali najviše uživam u klasici. Ovo takmičenje za mene predstavlja jedan veliki izazov. To je prilika da se predstavim velikim imenima klasične muzike, da naučim nešto novo, da steknem iskustvo nastupajući na velikoj sceni i da upoznam drugare koji vole klasiku isto kao i ja. Vidimo se uskoro. Ćao!